Pozdrav svima, ja sam Tomislav iz trgovine Tomi iz Bedekovčine. Danas ćemo pogledati ove kuhinske vage do 7 kila. Dakle, u setu dođe vaga, evo ga, čisto da se vidi nekakva dimenzija i veličina. U setu dođu baterije. Ona važe, znači, od 1 grama do 7 kg, prema tome precizna kuhinska vaga, 69 kuna to košta, dostupno je u trgovini Tomi u Bedekovčini, Stjepan Radića 15, svaki dan od 8 do 19, a subotom smo do 13 sati. To je to, vidimo se u Bedeksu, pozdrav!